Evo šta su rekli Bojani. Sin Goce Božinovski Mirko Šijan izveo juče iz porodilišta Bojano Rodić i sina Zorana, a oni su se zatim zaputili u rodnu kuću u Surčinu. Njihove prve komšije u naselju otkrivaju da je Goca, kada je čula da će dobiti prvu unuče, bila presrećna. Majka je mesecima bila loša i jedino što je Gocu veseljavalo jeste Bojanina trudnoća. Još kad je čula da je dečak i da će se zvati Zoran, bila je preplavljena emocijama, u više navrata se zaplače. Pričala je kako je to dalo novu energiju i jedva je čekala. Danima su bili užurbani i pitali smo se šta se dešava iza zidina kojim su opisali kuću, a onda smo shvatili da sve ubrzano renoviraju, otkriva komšinica i dodaje. Majstori su im stalno ulazili i izlazili, moleri i namještaj su donosili. Radilo se punom parom. Iznenadila sam se što se Bojana porodila, znali smo da je termin bio kasnije, ali samo nek je sve dobro. On je inače fin i vaspitan, ume da se javi na ulici, zna za red, kažu i da Goci po kući sve pomaže. Sa druge strane, stari gospodin koji živi u ulici u kojoj porodici ima vilu kritikuje Mirka. On je dobar momak i ima dobru dušu, često pomaže ljudima po kraju. Nije on zlonameran, samo što ga ta mladost ponese pa popije. Bude brzoplet i napravi gluposti neke, pa svi pričaju kako je problematičan. A znam ga otkad je dete bio i uvek je bio dobro čeljad. Da će Bog da ga beba sad smiri pa da više nema tih ispada, kaže stari komšija.